15 dana, tako da sam rješila da malo snimam i s obzirom da ste se dosta bunili da samo snimam favorite i da hoćete da vidite nešto drugo, ja sam rješila da snimim video kolekciju mojih naočara za sunce. E sada, prvo što želim da kažem je da znam da nije normalno da neko ima ovoliko naočara. Drugo što želim da kažem je da ja radim sa saradnjom u Belgiji koja se zove Sunglass Avenue i mislim da to svi znate koji me pratite na Instagramu, tako da sam većinu ovih naočara dobila od njih. E sad, ono što je jako loše sa moje strane je to što sam ja većinu naočara za sunce koje sam ja kupila ili koje sam dobila ranije, odnosno, znači, previše od godinu i po dve, većinu njih sam izgubila. Ja sam najgora sa naočarima i jednostavno večito ih posejem negde, ostavim i mnoge moje omiljene naočare, nažalost, više nemam. Ali, eto, sreće u nesreći je da je Julie popunila moju kolekciju poprilično. Tako da ću ja početi, ne znam nije dakle da počnem, da li od najnovijih, da li od omiljenih, da li da samo idem kako ih vadim. Lola, naravno, dobija nervni slom. Naravno, šta drugo. Ja ne znam šta je to sa njom, svaki put kad upalim kameru, ona potpuno poludi. Ali evo je, sad će da krenu tu da skače, ne može, tamo su naočare, možeš tu da sediš i sve je okej. Što si ljuta? Ne možeš sada da budeš ljuta, mama radi. Nisam je videla 3 nedelje i jako mi je nedostajala, ali evo sad smo konačno ponovo zajedno i ona mi ne da radi. Možda sam trebala je video da snimim pre nego što sam je uzela, ali dobro. Dakle, kao što sam rekla, većinu ovih naočara sam dobila, neke od njih sam kupila. Ja ću početi od naočara koje sam ja kupila. Ove su definitivno moje broj 1 naočare bile godinama i dalje su. I definitivno, ako želite da uložite u neki par naočara za sunce, ja vam toplo preporučujem Celine. Ovo je Audrey, normalni Audrey, pošto ima i noviji. Dakle, ovo su naočare koje mislim da su se smučile svima na mom Instagramu ranije, samo sam njih nosila, bez obzira koliko god sam pare imala i kupila, ovo su bile jedine naočare za koje sam se ja uvek hvatala. Ne znam zašto, ja imam taj neki moment u glavi da mi ponekad slika ne ispadne dobro zbog pogrešnih naočara i onda uvek, pogotovo od kada sam sa Danielom, jer on baš onako nema mnogo živaca da me slika i onda imam 1 do 2 pokušaja, tako da ako ne uspijem iz prve, to mi je što mi je, slika ili ide ili ne ide. Tako da su ove bile naočare te koje sam se ja, za koje sam se uvek najviše hvatala. Ja ću ostaviti sve linkove dole koje budem uspjela da pronađem. Dakle, većina njih će biti sa Julinog sajta, neke, ako ih slučajno tamo nema, ostavit ću neki drugi link, ali eto, čisto da znate. Tako da, ovo je Celine Audrey i kao što rekoh, ako želite da uložite u neki par naočara, Celine ima odlična stakla i eto, moja topla preporuka je da to, da njih kupite, ako možete samo jedne da izaberete. Dakle, da li njih ili neki drugi model, ali Celine stvarno ima fenomenalne. Ajde, kad smo već kod Celine, da onda završimo sa njima. Dakle, ovo je Celine Thin Shadow. Dakle, ja ne znam sve nazive ovih naočara, odmah da vam kažem. Ono što znam, ja ću da kažem, ali ostavit ću definitivno sve linkove dole. Dakle, ovo je Thin Shadow. Dakle, ove naočare mi je Julie materala, da uzmem i jedne i druge. Dakle, i one obične shadow i ove. Nisu moje omiljene, retko kad ih nosim. Dakle, više volim da ih nosim uz podignutu kosu nego uz spuštenu. Ne znam, šta vi mislite kako mi stoje? Ja nekako se jako rijetko hvatam za njih, za ove čak i malo više nego za, samo da ih pronađem gde su, ko su. Dakle, to su kao, da kažemo, sestre naočare, samo što su ove, kao što vidite, ove su tanje, ove su deblje. Dakle, za ove se tek nikako ne hvatam, ali eto, Julie, kao što rekoh, me naterala njih da uzmem zato što su hit naočare, zato što ih svi vole, svi ih traže i eto, ne znam, stoje kod mene, retko kad ih nosim, razmišljam možda da ih vratim, ali znam da mnogo mojih drugarica ih ima i da ja kad ih vidim na drugima, fenomenalne su mi i odlepim. Međutim, onda dođem kući, stavim ih i ja sam u fazonu, ne. Ali, eto, dakle, Celine Shadow i Thin Shadow, ne znam koje su, recite mi dole u komentarima koje su vama bolje. Dobro, da li imamo još nešto od Celine? Mislim da nemamo.
mislim da bi to bilo to. Zatim, hajde da krenemo od mojih najnovijih omiljenih naočara. Dakle, ove u poslednje vreme ne skidam. U pitanju je model Chloe. Chloe, kako se zovu ove, znam? Chloe Mitre, ja mislim. Ali moj naglasak je potpuno pogrešan, tako da sam sigurna da sam to katastrofalno izgovorila. Ali dakle, vi znate da je moja omiljena boja siva. Ove naočare su sive, imaju zlatno ovde na krajevima i one su dosta jeftinije nego većina, mislim da koštuju oko 200 i nešto eura. Tako da, selin su otprilike oko 300-350, zavisi kako ko je. Kao što rekoh, sive naočare non stop ih nosim, obožavam ih, voljela bih da imaju ovakve crne, ali nažalost mislim da imaju samo brown, a ja nisam neki ljubitelj brown naočara. Pa kad smo već kod Chloe, da nastavimo. Ovo je Chloe Karlina koju sam ja kupila pre par godina u Londonu. Njih, kao što vidite, nisam izgubila, ali su mi ispale papučice odavde, to moram da zamenim. Dakle, ovo je obli model. Neko je rekao kad sam ih te kupila da liče na mogu CC sa njima, ali ja volim velike naočare, što veće, to bolje. Tako da ovo su mi bile onako jedne od omiljenih, sve dok mi je izašao sljedeći model, jer ja stvarno više volim četvrtaste naočare nego okrugle. I onda su se pojavile ove i ja sam potpuno odlepila, dakle nosila sam ih cijelu zimu, samo njih. Evo, pa vidim ja nešto čudno, ispala mi je papučica i odavde. Znači, definitivno, za mene nisu naočare sa papučicom, ali dobro, odneću da mi poprave, nema veze, vidim ja nešto mi čudno leglo na nos. Ali, dakle, četvrtasti model je iskreno moj omiljeni, dakle više ih volim nego ove, ali znam da kada sam ove kupovala, da sam ih jurila po cijelom Londonu, da ih nigde nije bilo, da sam ulazila bukvalno u svaku radnju, što sa naočarima, što Chloe radnju, i da sam ih jedva negde pronašla. Znam da ih Julie ima i da su kod nje u stoku. Ono što znam da ćete me sigurno pitati, sa njenog sajta možete da poručujete za Srbiju. Dakle, jedino što ne možete nikako da izbjegnete shipping i carinu, ali sad već to je neka druga tema na koju ja, nažalost, nemam odgovor. Ja sam počela sve da naručujem na Belgiju, više mi ništa ne stiže u Beograd, baš iz tog razloga i jednostavno mnogo je lakše, ali neke stvari ne mogu da se pronađu u prodavnicama, nekih stvari, i bez obzira koliko god putovali, mnogo je lakše naći online, tako da šta da radimo? Ajmo dalje sa Gucci-em. Gucci je ove sezone potpuno izbacio fenomenalne modele. Ovo je moj omiljeni, dakle, one su crne i sa strane su crne šljokice. Postoje ovakve sa roze šljokicama i sa žutim šljokicama, međutim, ja sam devojka koja sve voli crno, tako da sam ja izabrala i njih. Također postoje sa šarenim staklima, odnosno nisu stakla, nego je kao Gucci-eve pruge i onda imaju crveno, crno i zeleno i imaju roze, brown i zlatno. Dakle, to su onako malo ekstravagantnije, ko voli, voli, ja sam više ljubitelj nekih malo jednostavnijih naočara, jer one su deo mog outfita i nekako ne želim da slapam outfit uz njih, nego želim samo da ih zgrabim i izađem napolje bez obzira šta sam obukla. Tako da, Gucci ove sezone razbio. Također, ovo je isto jedan par Guccija iz ove sezone, koji jako podsjeća na Tom Ford naočare koje sam ja imala i izgubila. Kad je to bilo? Pre 2 godine, tačno. U Palm Springsu sam ih izgubila, ostavila sam ih u toaletu hotela jednog, vratila sam se posle 5 minuta i naočara nije bilo. Tako da, nažalost, to se sa njima dogodilo, ali ove me jako podsjećaju na njih. Kao što vidite, sa strane je zeleno-crveno, ne, lažem, nije zeleno, sa strane je brown-crveno i imaju ove male kao znakiće, dakle Gucci-ev znak, ja mislim da je ovo ili tigar ili lav, slagaću vas, i ovo je jedan mali kvadratić, ali eto. Zatim prelazimo na Fendi. Za ove naočare me apsolutno svi pitaju, u Americi su me svi zaustavljali jer izgleda u Ameriku su stigle, ali u jako malom broju i još uvijek ne mogu svi da ih kupe. Ne znam da li su na waiting listi, šta se dešava, ali ovo su Fendi Icon, odnosno Icon, ne znam sad zato što se piše sa K, ali ne znam kako se izgovara i ne znam kako se čita. Dakle, šta su oni smislili, ali dakle, Fendi-eve ja sam uzela crvene,
sa, dakle, ovdje je svjetlo plavo na čaškiću i bele su ove kao puslice. Razmišljala sam se između njih i između narančastih, onako bledo narančastih, ali ove su mi bile više u mom fazonu. Dakle, naočare nema ko me nije zaustavio, nema ko me nije pitao, jesu skuplje, ali kao što rekoh, četvrtaste naočare su moje omiljene i jako, jako volim da ih nosim. Zatim Fendi, ovo su naočare, zbog ove naočare su bile prve koje sam dobila od Julie, odnosno kada mi je prvi put pisala, njih sam tražila jer sam ih jurila tada svugde i nigde nisam mogla crne da nađem sa srebrnim cirkonom, i ona ih je imala. Stvarno, devojka ima najbolji stok naočara za sunce koji sam ja ikada videla, nema šta nema. I, dakle, ovo su naočare zbog kojih smo mi počele prvo saradnju, pa smo se onda združile, s obzirom da je njena radnja jako blizu gdje mi živimo u Belgiji. I to je bilo ljubav na prvi pogled, dakle, ta istina mi je dala još 3 para, ali ovaj, to je neka druga tema. Tako da, ove Fendi mislim da još uvijek postoje kod nje na sajtu, dakle, ostavit ću linkove za sve što pronađem. Dakle, jedan novi Fendi model. Njih sam uzela zimus i one su ove. Ja znam da se vi sad mislite zašto za Boga ja nosim 3 pare naočara u krug kada ih imam ovoliko, ali jednostavno ja sam potpuno čudna i luda, ali ove naočare su, ja ne znam, fenomenalne su. Evo sad kad ih gledam, sad bi mogla malo češće da ih nosim i mislim da ću ih danas staviti. Dobro. Zatim imamo jedan Dior par. Ja inače nisam neki veliki fan Dior naočara, mislim da mi ne stoje. Sve one što sam slikala sam vratila, jednostavno nisam se ja pronašla u njima i prosto nisu bile za mene, ali eto, ove sam zadržala, ali ih i dalje jako rijetko nosim. Dakle, svjetlo plave, stakla kao ogledala, malo su veći model nego one klasične njihove, ali eto, ne znam, morat ću ovaj da se aktiviram malo i da nosim više pari. Ove naočare su jako skupe, mislim, u odnosu na to što jesu i koliko ih ja nosim, mislim da su oko 450-470 eura, možda čak i oko 500, ali, eto, Dior je uvek imao nerazumne cijene naočara, a ne znam, lepe jesu, slažem se, svi ih vole, meni lično ne stoje, pa mi onako malo too much, ali eto, za recimo ove Gucci bih uvek dala, za Celine bi uvek dala, za Chloe bi dala, jer to su nekako naočare koje ja stvarno nosim. Još jedan Dior model. Dakle, ovo su naočare koje volim, obožavam, ne bih ih nikada vratila, ali eto, opet ih jako slabo nosim, jer se dosta teško slikaju zbog ovih stakla, moraš uvek da pogledaš u neku čudnu stranu da bi osjećaj bio dobar. Ako ne, onda se vidi da su prljave, što i jesu. Većina ovih naočara je toliko prljava da je to strašno, sramota me, ali šta da radimo. Tako da, eto, jedan divan, sladak Dior par, koji sve ovo mora mnogo više da nosim, strašno, sramota me. Dakle, ove su Givenchy nova kolekcija, ja sam odlepila kad sam ih vidjela, međutim na slikama mi nešto jako čudno se slikaju, tako da ih nosim ovako, ali ih rijetko kad slikam, ali eto, jako, evo sad kad ih ovako gledam, mnogo su mi dobre. Joj, fenomenalne su. Ne znam što vi misle, ne znam kakve vi naočare volite i koje od ovih su vam najbolje. Ali evo ga jedan Marc Jacobs par. Ove naočare dolaze u kutiji u ku. Još 5 minuta. Ove naočare dolaze u kutiji sa 3 različita para stakla. Dakle, dolaze ove sa crnim cirkonima i crna stakla, crni cirkoni, dolaze crne sa belim, odnosno srebrnim kao nekim nitnama i dolaze tamno ljubičasta stakla. Ja sam iskreno najviše nosila ova i kada sam ih uzela, ta tamno ljubičasta. Marc Jacobs naočare su na jeftinijoj strani i imam još jedan srebrni par koji mi nažalost nije ovdje, ostao mi u Belgiji. Mislila sam da sam sve ponela, ali očigledno nisam jer sam
namenski želala da snimam ovaj video. Ali Marc Jacobs naočare idu od 150 eura pa na gore. Dosta su povoljnije nego bilo koje druge, a modeli su im fenomenalni, tako da, eto, ako je vaš budžet malo manji, a želite dizajnerske naočare, Marc Jacobs je odličan izbor. Ove koštaju oko 300 eura, ali kao što sam rekla, dobijete 3 para stakla, tako da faktički imate 3 različita para naočara. Zatim, još jedan Prada par, u stvari ne još jedan, imam dva, ali ovo je prvi. Dakle, ovo su jedne okrugle naočare koje mislim da ću definitivno da joj vratim jer ih jako slabo nosim i mislim da ih sa svim ovim nikada neću nositi, ali eto, bile su mi zabavne, mislila sam da će možda da prorade na meni, ali eto, nisu, tako da razmišljam još šta ću da uradim sa njima, ali eto, jako su simpatične, imaju srebrna stakla, crne su, što je uvek super i mislim da nisu toliko skupe. E sad, jedan Pradin par koji ima svoju priču iza sebe. Dakle, ja sam prvo kupila ovakve brown naočare i to je bilo davno, dakle to je bilo 2010. godine, 11. u stvari. Nosila sam ove naočare kao pomahnitala i nažalost, naravno, izgubila sam te brown, ali tada su bile svugde rasprodate. I jako sam želela ponovo da kupim brown, nisam ih našla, našla sam crne, kupila sam ih, ubila sam ih noseći, dakle ovo mislim da su mi bile naočare koje sam tada, kada sam počinjala blog i dok sam stvarno mnogo blogovala, najviše nosila. Još uvek postoje, još uvek mogu da se kupe, ovo je, ja mislim, Prada Barok kolekcija, tako da, eto, ko voli taj malo onako stariji moment, uvek su dobre. E sad, ove ostale naočare nisam uzela od Julie Sunglass Avenue, dakle neke sam, ove sam kupila sama i ovo su mi četvrte ovakve iste Ray-Ban naočare, dakle ovo je onaj klasični avijator model sa zelenim staklima i sa zlatnim okvirom. Njih sam toliko puta slomila i izgubila da ja stvarno više nemam komentar za sebe, ali eto, uvek volim da ih imam i nekako kada skupim kosu na niski rep, volim njih da nosim. Tako da, Ray-Ban naočare su oko 100 i nešto eura sve i uvek su dobre. Ovo je također jedan Ray-Ban naočare, jedan par Ray-Ban naočare, njih sam dobila sa, u stvari, iz Monocle optike iz Crne Gore. Dakle, ovaj ljubičasti model. Nažalost, meni ove naočare su dosta male. Ja sam videla jednu sliku devojke sa njima koja mi je bila fenomenalna. Želela sam ih, ali eto, meni to ne stoji tako kako sam ja htjela da imam malo veće lice nego ona. Ali, eto, volim ponekad da ih nosim za neku sliku. Mislim da mi bolje stoje ovako nego ovako i volila bih više da su malko veće, ali eto, šta da radimo, Ray-Ban ko Ray-Ban. Imaju ovakve nove sa plavim stakljama koje su mi ludilo i kupila bih, ali znam da ih neću nositi, a sviđaju mi se stakla, tako da, strašno. Dakle, još jedne naočare koje su došle iz Monocle optike, ovo je Disquiet model. Dakle, ima ovo kao neko cveće sa kristalima, dakle, jako podsjećaju na ovaj Fendi model. Ali eto, ove su malo veće i taj kristal je drugačiji. Zatim, jedan par Stella McCartney naočara koji sam dobila na početku blogovanja, isto sa nekog sajta, ali sada me ubijete, ne znam sa kog. Jako čudan model da ga ja izaberem, s obzirom da je u nekom animal printu, dosta su onako manja stakla, ali mama moja je jako voljela da nosi ove naočare, tako da sam ih ostavila. Sačuvala sam ih, nisam ih poklonila, ovo je model Stella McCartney. I zatim dva poslednja para, ove su Ile Steva. Malo su se iskrivile, naravno, baš me čudi. Dakle, ovo su naočare, kao što vidite, isto neki animal print, stakla kao ogledalo. Ja jako volim stakla koje su kao ogledalo, ne znam iz kog razloga, ali mislim da se super slikaju. Eto, ovaj Ile Stevin model, one isto nisu toliko skupe, mislim da su oko 180-190 eura otprilike. Tako da, to je to. I posljednji par su Porsche-ove naočare koje sam dobila na nekom Fashion Weeku. Sa Porsche-ovim modelima, dakle, imate bazu i onda možete da menjate stakle i da stavite koje god želite njihova. Dakle, ja naravno sam uzela sa srebrnim. Ove naočare su onako dosta 90-te, dosta su po meni kao neki
motorbike vibe, ali eto, sad kad ja ih tako vidim na sebi, i strava su mi, i onda krenem da izađem iz kuće i stavim ih i predomislim se i uvek se uhvatim za tri ista para koja vučem, ne znam zašto, ali eto, njihovu cenu stvarno ne znam, nikada nisam ni gledala niti se bavila njihovim naočarima, ali eto, to bi bilo to. Dakle, kao što rekoh, imam još jedan par Marc Jacobs naočara koje su mi ostale u Belgiji i mislim da sam sve ubacila drugo, sramota me, stvarno me sramota, ovo je stvarno previše pari naočara za jednu osobu koja posjeduje, ali s obzirom da sam ja neko ko se u 99% slučajeva slika sa naočarima i to je moj posao, nekako je opravdano. Dakle, za svaku drugu normalnu osobu jedan dobar par naočara je sasvim dovoljan, ali dobro gledajte u koje naočare biste investirali, dakle da budu dobra stakla, da bude nešto što vam se stvarno dopada i što ćete stvarno da nosite. Dakle, ja da mogu da priuštim jedan par, to bi definitivno bile ove Celine Audrey, dakle zato što znam da sam ih mnogo nosila, znam koliko sam se hvatala za njih, to su naočare koje apsolutno nikada ne izlaze iz mode. Ako bih mogla da priuštim još jedan par, to bi bile ove Chloe. Dakle, ova dva para su meni neprevaziđena i omiljena i jednostavno to bi bila jedina dva para u koje bih ja investirala da mogu samo jedan ili dva para da imam. Tako da, ove su oko 300 i nešto eura, ove su 200 i nešto. Dakle, ovdje ima stvarno svega, ja vam nisam stavljala naočare koje su jeftinije jer ih stvarno imam puno, dakle, ali mislim da bi to trebalo da ide u neki drugi video. Recite mi kako vam se ovaj video dopao, koje su vama omiljene naočare, koje biste voljeli da imate i u koje naočare ste vi investirali ako jeste. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ciao!